Stomatološka ambulanta Doma zdravlja u Novoj Pazovi dobila je novu Helio LED lampu. Aparat je poklon folklornog ansambla Dukat iz Stare Pazove, koji je sredstva za ovu namenu sakupio na ovogodišnjim Stelinim danima i ovaj mali doprinos zdravstvu biće večita uspomena na mladi život doktorke Stele Gundelj. Rekla je Svetlana Rudić, umetnički rukovodilac ansambla, i istakla da je poklon uručen u prave ruke, jer će ga koristiti doktor Vojin Kremić, dugogodišnji Stelin partner na sceni. Ovaj aparat koji smo sada dobili, koji, eto, njeno ime je na tom aparatu, posjećat će nas još više svaki dan na nju. I Stela nam iz dana u dan nedostaje jednako kao i prvo dana kad je nije bilo. Direktor Doma zdravlja dr. Aleksandar Omerović naglasio je da nije bitna ni količina novca ni veličina aparata, već to je jedno lepo sećanje i dobrobit pacijenata, i ovom prilikom zahvalio se i porodici Gundelj i folklornom ansamblu Dukat, kome je uručio zahvalnicu. Stela je tu sa nama, ja znam da je ona sad ovde, da je jako srećna i mi ćemo se zaista potruditi da nikad ne zaboravimo Stelu Gundelj. U Staroj Pazovi čak i pacijenti kada uđu u petu ordinaciju opšte medicine, kada pogledaju njenu sliku i kada pogledaju zahvalnicu koju smo primili od folklornog ansambla Dukat, pitaju, i ta priča ide od čoveka do čoveka, time obnavljamo jedno sećanje. I one koji su poznavali mladu doktorku medicine Stelu Gundelj i one koji nisu imali prilike da ju upoznaju, tragičan događaj kada je prerano izgubila život ne ostavlja ravnodušnim. Ja Stelu nisam lično poznavala, čula jesam i sve što je se desilo sa njom, jako mi je žao. Ovom prilikom bi se zahvalila ansamblu Dukat u svoje lično ime i u ime cele stomatološke službe, jer ovaj aparat će nam puno značiti i mislim da je otišao baš u prave ruke. Nije stigla da upotrebi svoje znanje, da pomogne onima kojima je pomoć potrebna i da sa ponosom nosi beli mantil. Ipak, ime doktorke Stele Gundelj urezano i na ovom aparatu može da pomogne i da upozori da se ovakva tragedija nikome više ne dogodi.